da bi napisao tu himnu sa Slobom Nakuće koji je ovaj, napisao tekst, kaže evo tekst, evo ajde muzika. I ono što je suština, kako sam ja uspio da dođem do te teme i melodije koje imam utisak da se sačuvala do danas, a što nije tako čest slučaj toliko godina ovaj, da sam nekako imao u glavi kako odabrati tempo, znači brzinu kretanja kompozicije. Nije to sve jedno. Znate, sad da ne ogovaram ovaj himnu ovaj Crvene zvezde koja ima valcer u sredini. Mislim, malo, dozvolite da tri četvrtine valcer u himni navijača nije baš neka sjajna ideja. Znači, prvo sam našao taj neki tempo u kome, kako kažem, koji nije prelagan i koji nije prebrz. Jer ne možete vi da imate himnu u kojoj brzina himne ide ta da di da di da di da. Ne možete. A ne možete ta ra di ti ti ta ta ta. Jel tako? Ne može. Znači, naći tu srednju brzinu tempa i ja sam to onda naravno našao. Mislim, tako sam osjećao i tako sam i nabrao u tom tempu. Naravno da je tu dobar i tekst Slobana Novakovića, koji je inače bio u upravi Partizana dugo godina i sve do smrti, ovaj, onda smo lepo seli, on je rekao, evo tekst. I kod njega ima tu i tamo poneka ovaj, neki red od navijača, naravno navijači se nisu bunili protiv toga. I onda kad smo napravili to, snimali smo studiju pet produkcije gramofonskih ploča, ja sam skupio grupu, onda su bili svi mladi, skoro neafirmisani pevači i tako dalje. Ali tu interesantnija figura Saša Aleksić, inače on je bio pevač svojevremeno, ali ne neki veliki uspešan pevač, ali znali su svi za Sašu Aleksića. I ja sam njega zvao da ne da peva, nego da je sam se setio onih vremena kada sam navijao za Spartak i Subotice, ja sam inače odrastao u Subotici, kada je uvek u publici kada se stiša navijanje, tako čujete jedan glas koji promukao, ne razumete ga ništa, on je navijač koga svi znaju. I on navija. Ja sam se toga setio i rekao, Sašu Aleksa, pošto je ovako jedan krupni čovjek, mlad čovjek bio, i sad i on kao ja, verovatno, ovaj, on je imao tako taj prozukli glas, ali ne toliko, naravno, to što sam sad prikazao. I pitao sam ga, možeš ti da dok Partizan bitke bije više prozuklim glasom nego melodijski. I on je rekao, da, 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 dobro, Partizan, ja on je partizanovac ovon. I šta je sad poenta? Kad smo došli na snimanje, kad sam snimio hor, tamo ove devojke, mladići koji su svi došli da to pevaju, onda je on, kad je došlo vreme za njegovo solo, on nekako, znaš šta, pa nije baš u redu da ja tako to promuklim glasom, pa mogu ja tu da pevam, mislim, ja sam pevačka. Pa dobro, ajde, i na licu mesta sad, da mi ne uzme on za zlo, niti on meni, ni ja njemu. Ja, da li sam imao tu melodiju na licu mesta, tarari, da, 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 di, da, ja mislim da jesam, a sad on, ako čuje, može da kaže da nisam, ne mogu se setiti tačno, ali mislim da jesam, u svakom slučaju, tu prvu melodiju. E, onda sam mu ja dozvolio kao, dobro, peve. Peve tu melodiju, onako snažno i tako dalje, nemoj da izvikuješ, jer ja sam to htio da se to upravo izvikuje, da bude ono, tu, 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 tu. Dok Partizan bitke bije, znači neodređena melodija. Ipak je on se uvatio za određenu melodiju i to je dobro. I ja sam imao, verovatno, neku tu melodicu. Naravno, imao sam i refren i sve to dalje. Prvo, u svakom slučaju odmah da odgovorim na taj kraj pitanja, naravno da bi to bilo bolje nego da se pravi samo za jednu namenu. U smislu, tu će biti samo ove, utakmice i to samo fudbalske ili već, ne znam, ili samo za atletiku i tako dalje. Obično se to ne radi odvojeno, koliko ja znam. Ali, ovaj, ja ne znam, ovaj, kod nas su svi ti stadioni rađeni jako davno. Mislim, bez obzira i na stadion Crvene zvezde. Nije to, ja ne znam, kod da su 60. godina. Pa znate kako, mislim, gledate kako su to u Engleskoj to smirili, te navijače koji su bili onako isto tako divljački se ponašali.
ponašali tako. Ne znam kako su smirili, verovatno o merama određenim, ali vi nemate više to. U Engleskoj. Pa Englezi su možda bili, ne znam, za ove latinoameričke zemlje i tamo publiku kako se ponašali. Englezi su u Evropi bili najdivljačkija publika koja je dolazila na fudbal, ne znam, drugi izraz. Mislim, to je čuda su radili. Oni su njih smirili. Nema toga više. I to je, kako da kažem, to je do igrališta možda nema između terena i gledališta nema. Ima možda, ne znam, metar i po, eventualno. Nije to sad nešto daleko, pa ne veze. Mogu i sad da preskuče ako hoće. A niko ne preskače. Znači, mere su takve. Ali mislim, mi smo tu, ja imam utisak da je to pušteno kod nas, ne sad, nego to traje već godinama i to je trebalo mnogo ranije. Znate, dok je to bilo još u povoju, ta uskakanja, bacanja, ove petarde, čuda, rakete, znate, mislim, to je trebalo još ranije preseći, jer sad je to otišlo toliko daleko da je sad se oformila čitava jedna armija tih ljutitih navijača koji da li navijaju samo zbog muzike ili žele da naprave neki skandal na stadionu, da tako nazovem to, ja ne znam, jer nisam, ne poznajem ni jednog od njih, pa da sam s njim razgovarao, znate. Ali mislim da to nije dobro za sport, znate, jer to utiče i na fudbalere, pa imamo i priče da su fudbaleri, se ponašaju po pravilnicima nekih tih koji rukovode takvim stvarima i tako dalje, svašta postoji. Ali ja se nadam da će, mislim, znate kako, ne samo država, nego ljudi koji idu na utakmice, nije tačno da su svi divljaci i da svi idu, pa idu još uvek, vidim i roditelje s decom ponekad da idu, znate, ne toliko kao ranije, jer čovjek se boji, znate, da se nešto dogodi, neki haos, metež, da izgubi, ne da je Bože, dete. Tako da, nadam se da će to, znate, tu su i mere bitne, a nije samo mere, i priče, znate, mislim, i to što su navijači takvi kakvi su postali, nije to situacija samo fudbala, to dolazi iz mnogo drugih izvora i šta se sve tu krije. To mi, obični ljudi, teško da znamo. Kada je reč o stadionima, jedna od zanimljivih performansa iz svakog stadiona jeste kapacitet. Zbog bezbednosti i komfora u svetu, čak i stadioni koji su imali blizu 200.000 gledalaca, poput brazilske Marakane, smanjili su svoj kapacitet. Ipak to ne znači da u naše vreme nije moguće imati stadion koji ima ogromni kapacitet, ali obezbeđuje i potpuni komfor i multifunkcionalne sadržaje u kojima gledaoci mogu uživati. 2010. godine najveći stadion u Sjedinjenim Američkim Državama, stadion Michigan, kluba koji igra u NFL ligi Michigana kao grada koji ima snažan college sport kao veoma bitnu komponentu sporta uopšte, renoviran je, tako da ovaj objekat koji ima kapacitet od 107.500 sedećih mesta jeste ponovo u upotrebi i na takvom jednom objektu igraju se različite utakmice američkog fudbala. Sledi prezentacija Michigan stadiona u Sjedinjenim Američkim Državama. Thank you.
Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovom našem 24. izdanju našeg TV specijala Dođite na stadion. Pratite nas i sledećeg petka u 21 čas samo na SOS kanalu. Hvala vam na pažnji i prijatno.